Så kom steglet bil. Kom kisse. Det er sådan, at det ikke er meget, der er der. Представьте свой профиль. Ушишанный айфон. Ушишанный айфон. И имам третью группу, Марко. Это зовется Жути. Жути, просто нечего. Добро, приступим к бацанию яя, так званое первое написание в Республике Хрватской бацания яя в зрак. Значит, не бацайте само погляд, не бацайте бацаю яя. То есть у меня такое уже. Молим вас, оставите свои направы тут на столу за сликанье. Ovo su umjetnine koje su izuzetno vrijedne. I imamo početnog doktora koji će to baniti. Da, može ukući. Ovdje je rada dobra. Ovo je sve dobro. Idemo s druge strane. Ne, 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 s ove strane sam ga čuvao. Kaj, ja rekao ne bi na stolu radio. Ne, veze, nije na stolu. Zašto? Ovo ja nije sigurno probućena. Ovo druga. Je, curi, curi. Ne, ne, curi. Jedi na veze, mi smo uhvatili. Jedi rastika sad sviđa. Ne, ali bilo je iza pokvareno prije. Jo. Ne, rastika. Ne, kaj si samo prostaš kao rastika. Jo. Ako ga zakrpati, daš je... Dobro, znači, ovo je tipa, nema bodova u bacanju, ali ima u hvatanju. Da, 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 dobro, dobro. Kako ima, u bacanju nije bukla? Jedan bod, jedan bod od moguća dva. Kamore! Sad pazi, to naše? Da, da. Da vidimo, di je slaba točka, ne sjećam se. Nema naše, ja je slabe točke. Evo ga! Ma, ovo je čisto, ovo je čvrsto, nema tu. Nema je biti prata. Pazi da ga ne razvadeš. Ovo je živina sa više slojeva kože. Joj, sad sam ga ubo, čini mi se. Dajte, dajte što vam se vidi. Uvijek, još sam kod... Vidi ljusku. Ja sam ga, prošio. A to je bilo već. Ma nije bilo. Pa ti je on to mogao tu ljusku si nabit na vrh. Ja sam ga nabio. Pa kak je na vrh došla? Kak je ljuska na vrh? Nisi toliko gurno. Pa to je od onog tamo. Ljuska. Nemoj sad izbaviti se. Ovo sigurno nije razbijeno.